Rođendan sa tačkom. Volim rođendane. Svoje. Za rođendan svi pišu srećan rođendan. Neko napiše i sve najbolje. Na to napišeš hvala. Glupo je da napišeš i tebi. Ako se neko ne seti, napraviš haos. Kaže ti, ne pamtim datume, ništa lično. Ono što je ništa lično je uvek jako lično. Neću čestitati ni ja tebi. Pravit ću se luda. Biće mi drago. Odmah potom ću se iznervirati, jer ću se setiti da ni ti meni nisi čestitao. Ma neću ti čestitati 2 godine zaredom. Kad bolje razmislim, ako mi ne čestitaš je bolje nego da mi čestitaš sa srećan rođendan, sve najbolje i ne staviš tačku. Potrudi se, stavi tačku. Stavi uzvičnik i ja ću misliti da ti je stalo. Ako ne staviš tačku, mislit ću da radiš nešto usput. Moguće je da kad ljudi ne stave tačku, na primer seku nokte. Ljudi koji stave tačku, seku nokte nakon poruke. Ljudi koji stave uzvičnik, dolaze na rođendan. Ne znam šta rade s noktima. Za rođendan pravim tortu. Sa palačinkama. Palačinka tortu. To nije torta, to je mnogo palačinki. Napravi tortu ko sav normalan svet. Napravi tortu sa šlagom, umuti jaja i speci kore. Za svoj rođendan sama sebi pravim svoju tortu. Sama sebi na svoju tortu stavljam svoje svećice. Sama duvam svoje svećice na svojoj torti. Sama sebi zamislim svoju želju. Malo nije okej. Zamislit ću 2 želje. Kad zamišljaš želju, onda žmuriš ili gledaš gore levo. Sve zanima koja mi je želja, niko ne pita jer se to ne radi. Ja oduvam svećice, svi tapšu. Ako ne oduvam svećice, ljudi opet tapšu, jer se to tako radi. Sve i dalje zanima koja želja mi se neće ispuniti. Glupo je da pitaš šta neko želi, onda se želja neće ispuniti. Pitaj me šta želim, tapšaću ti na svom rođendanu.
napravit ću palačinka tortu. To nije torta, to su palačinke. Baš tako. Možda nekom sledeći put padne na pamet da mi napravi pravu tortu. Sečem tortu, prvo parče ide slavljeniku. To sam ja. Ostavljam parče sa strane, sečem za sve. To su oni. Nekom fali viljuška, njima fali viljuška, idem po viljušku za njih. Nekom fali torta, njima fali torta, sečem tortu njima. Neko hoće još, sečem njima. Svi jedu, žvaću, svima je jasno da ne jedu tortu nego palačinke, ali klimaju glavom. Kažu da valja. Mislim, glupo je da ne kažu ništa, jer ništa znači da ne valja. Sad jedem ja, ništa ne valja. Svi kažu da valja, ali niko ne traži recept. Zato diktiram recept. Tražim da zapišu odmah. To se tako radi. Recept znam napamet. Sledeće godine menjam pravila. Prvo parče ide slavljeniku. Slavljenik ne seče prvo parče. Neko seče prvo parče slavljeniku. Neko nisam ja. Prvo slavljenik jede, ja sam slavljenik, ostali čekaju da slavljenik pojede. Slavljenik ćuti dok jede. Svi ćute dok slavljenik jede. Slavljenik kaže da li torta valja. Ako ne valja, svi kažu da ne valja. Nije dosta. Kad dobijem poklon, kažem, jao, nije trebalo. Kad kažem, nije trebalo, mislim, trebalo je. Poklonu se u zube ne gleda, poklonu se u zube gleda. Mali znak pažnje je znak pažnje ako nije mali. Veliki znak pažnje je znak pažnje. Tačka. Dan posle mog rođendana je dan kada mi nije rođendan. Da mi juče nije bio rođendan, danas to ne bi bio dan kad mi nije rođendan. Dan posle mog rođendana je dan kada mi nije rođendan, starija sam godinu dana i palačinka torta je drugi dan sranje.